I dok skoro svakoga dana stižu vesti da u Srbiji sela zamiru ili u njima ostaju samo da žive stariji koji više ne mogu da obrađuju zemlju, u Valjevskom i Mioničkom kraju to nije tako. Iako je našao posao u Valjevu, Milan Vuletić iz Mioničkog sela Mratišić nije zaboravio mesto u kom je rođen. Moj ćale živi sam ovde u selu, ja imam dvoje dece, žena radi u Čarapani i ona. Našli smo nešto kao, ne znam, ja imam sa stoku tu koju ćale gleda, imam svinje, ovce, svašta nešto. I planiram da se vratim ovde. Znači, ako uspijem da proširim još maline kupine i jagode da dosadim, ovo ono, mislim da ću da se vratim ovde. I prvo što je blizu Valjevo, Mratišće, 12-13 km, nije neka velika udaljenost, za pola sata se stigne do Valjeva, može se naći način prodaje. A do tada ne zapostavlja trenutnu proizvodnju. U stočarstvu, uz podršku porodice, podiže i zasade voća. U toku je berba u malinjaku koji se prostire na oko 30 ari, a ove godine malinom je zasadio još 20 ari. Zastupljene su sorte Vilamit i Miker. Prošle godine sam imao samo ova 4 reda. Ovo je dosađeno. Imao sam 2,5 tone na ova 4 reda. Bilo je fenomenalna malina prošle godine. Znači, očekivao sam preko 3 tone ove godine, ali teško da će da bude zbog, kao što sam rekao, ovog vremenskih uslova i kiše. Prvo branje je bilo 150 dinara, posle su podigli na 160 i mislim da je i 160 ostalo dalje. Mi smo onako tu i tamo zadovoljni s tom cenom, mada prošle godine je bilo preko 200, ali ove godine svi su se nadali nekoj boljoj ceni, mada dobra je i to cena, nek ostane tako, šta ćemo da radimo. Naše je da radimo i da beremo, samo da ne smanjuju više. Ta cena od 200 dinara bi bila ono mera da se kaže da bi mogao čovjek i da pokrije troškove i da zaradi nešto malo. U ovom selu je prema rečima Milana razvijena poljoprivredna proizvodnja. Dodaje da ovde ima budućnosti. Dosta omladina je ostalo u selu i razvijeno je selo. Znači nisu ono otišli tamo ovamo i ko je otišao vrati se, radi zbog te blizine Valjeva i Mratišića koje nije mnogo udaljeno. Uglavnom je jako selo što. Uglavnom ovde ljudi se bave svačim, svaštari, imaju svinje, ovce, goveda, ovo, ono, svašta nešto, voćarstvo, stočarstvo, bavi se svim, svaštare. To je to, znači, sad kad bi moraš da se opredeliš za jednu proizvodnju, recimo da posadiš hektar maline ili hektar ovoga da bi mogao nas 10 da napravimo udruženje, da bi to moglo da funkcioniše. To je sve sad sitno, u stvari ne sitno, svi imamo mi ovde, svi ove moje komši ovde, i ovi ovamo, znači imaju svi po 56 ari malina, nije to malo, znači to je ipak zahtevno i raditi i obraditi i svašta nešto. Kako bi lakše plasirali svoju robu na tržište, kaže da bi u selu bilo potrebno osnovati udruženje ili zadrugu, ali i dodaje da to i nije baš tako lako, jer nema inicijative od strane samih proizvođača.